postoji puno više mogućnosti i prilika nego sposobnosti. Thomas Edison. Pozdrav, ja sam Ilijana Mićunović, a vi pratite Akademac. 280. emisija upravo je otvorena. Pozdrav, drage kolege, ja sam Ognjen Medić i danas govorimo o temama koje vas dotiču, inspirišu, informišu, edukuju, a ponekad i zabave. Slažem se, Ognjene. Nadam se da će tako biti i danas. Reditelj Stevan Filipović, kao i naše kolege studenti, danas će debatovati o mogućnostima u vremenu u kojem se nalazimo. Dobrodošli, Stevane. Hvala. Za početak pitanje. Vi ste relativno mladi, postali poznati po ostvarenjima kao što su Šejtanov ratnik, Dobra žena pored mene, Šišanje. I sva ta ostvarenja imaju zaista dobre kritike, ali i dobre ocene. Da li to znači da ste uspeli na vreme da prepoznate dobre mogućnosti? Pa ne znam, mislim da možda sam samo na vreme počeo da radim ono što zaista volim i u čemu uživam. I ovo sve ostalo je nekakva nuspojava toga, ali mislim da je to zapravo najteže mladim ljudima da pronađu u čemu su dobri možda i šta treba, na čemu treba da rade, šta treba da neguju, kako će uopšte da napreduju. Pošto su to, sad pričamo o tim filmovima, a meni se čini da to četiri različite osobe radilo. Ja sam ja u vrlo različitim nekakvim stupnjevima bio svoje karijere i života. I to se onda naravno prenosi na ono što radimo, ali tako je za svaki posao. Mislite da je recept za uspeh upravo to raditi ono što volimo i da li mislite da ćemo tako zaista uspeti? Pa mislim da možemo samo da pokušamo, dakle da damo sve od sebe, a kažem ključ je u tome da što ranije nekako pokušamo što više stvari, pa da vidimo onda šta je to što nas u stvari najviše ispunjava, najviše interesuje i onda ćemo uvek više nekako da se trudimo, čini mi se. E sad sve ostalo je van naših mogućnosti, dakle do nas je da kako fudbaleri kažu 110% da damo od sebe i da budemo super u tome što radimo i da se nikad ne zaustavimo. Sa učenjem zapravo, da ceo taj životni vek provedemo učeći i menjajući se. A među vaše uspehe spada svakako i nagrada koju ste dobili pre nekoliko dana u Francuskoj. Možete li reći nešto više o tome? Pa to je bio festival, međunarodni festival naučno-fantastičnog filma. I tu smo bili sa kratkim Star Wars filmom. Napravili smo u stvari nekakav kratki 20-minutni film na temu Ratova zvezda. To je zanimljivo da Disney uopšte dozvoljava to da se ta licenca koristi tako ako je u pitanju neprofitni film. I bili smo nominovani u 7 kategorija u Francuskoj na festivalu i dobili smo tu specijalnu nagradu žirija, što mi je izuzetno drago, ali negde potvrda u stvari za sve ljude koji su radili na filmu. Ivana, ti si kao i naš reditelj uspešna u svom domenu, odnosno tako mlada si uspela već da radiš u jednoj programerskoj firmi, uz to si asistentkinja na Fakultetu tehničkih nauka, a evo sada si upisala i master. Da li si i ti iskoristila vreme velikih mogućnosti? Hvala ti na ovakvoj najavi. Mogu samo da kažem da smatram da jesam, s obzirom na to da danas nije toliko zastupljeno da studenti nešto rade pored fakulteta. Uglavnom imamo neki ustaljen šablon gde oni uče, polože ispite, dobiju diplomu, pa će na kraju naći neki posao. E sad ja mislim da je mnogo bolje da se slobodno vreme na drugačiji način iskoristi, tako da sam s tim u vezi ja našla neke druge poslove, da se zanimam, pa i da kasnije napredujem u životu, tako da jesam iskoristila mogućnosti koje su mi bile pružene do sada. Bravo. Ilija, kakve su tvoje mogućnosti? U struci ti studiraš veterinu na Poljoprivrednom fakultetu, a uz to si odabrao da se baviš konobarisanjem u slobodno vreme. Da li to znači da za tvoju struku baš i nisu velike mogućnosti trenutno? Mogućnosti ima i u stručnom domenu, a ja sam se odlučio za konobarski posao iz jednog prostog razloga, zato što se to radi petak, subota i nedelja, odnosno dane vikenda kada smo najslobodniji, jeste da se za to vreme stekne nekih 30, između 30 i 40 radnih sati, sve zavisi kakve su proslave u pitanju, ali u principu meni je to slobodno vreme koje sam iskoristio na kvalitetan način. Verujemo da će se i tako otvoriti neke nove mogućnosti. Tematika vaših filmova uglavnom se odnosi na mlade, na njihove prepreke i izazove.
Ali hajde da se vratimo u našu temu. I da li mislite da mladi iskorišćavaju mogućnosti kako treba i kako da je pronađu u moru ničega i svega? Pa kako koji mladi, pošto sam i profesor pored svega ovoga na Akademiji umetnosti i onda već vidim neki niz generacija i trudim se da budem što otvoreniji za te razlike koje postoje među ljudima i da svakome pristupim individualno. I to je lepo na našem fakultetu što je to moguće. Na nekim drugim fakultetima kada imate po, ne znam, 1000 studenta, to naravno nije moguće na taj način. Tako da taj aspekt nekog mentorskog rada koji možda ljudi imaju na masteru, studenti na umetničkim fakultetima imaju zapravo sve vreme studija. I mislim da je tu jako bitno da nekako u tim fazama napredovanja i to traženja u stvari sebe imate neke ljude koji će samo da budu, eto, da vas usmere možda u pravom smeru. Ponekad znači i neka vrsta ohrabrenja. Samo da neko kaže, e, dobar si u ovome. Nekome znači i nešto drugačije od toga. Da kaže, e, možeš i bolje. Pa to kao neki izazov onda se doživi i onda čovjek opet se potrudi više nekako i da rezultat. Ali okej je i shvatiti da nisi za nešto, nego si ne za nešto drugo. Mislim, zato kažem, to imamo dosta sve vreme ovog sveta u tim godinama da razmišljamo baš o tim temama i to da pokušamo stvarno da vidimo kad se sva očekivanja nekakva kalkulacije, projekcije sklone sa strane, da vidimo to kako se mi osjećamo. Aleksa, ti nam dolaziš sa tehnološkog fakulteta. Da li nam možeš reći kako si ti iskoristio svoje mogućnosti i kako si ih povezao u poslu kojim se privatno baviš? Pa, mislim, ja sam imao tu sreću generalno da moj otac drži firmu porodičnu koja se bavi proizvodnjom hrane. I onda sam od početka nekog, mislim, kraja osnovne škole razmišljao o tome kako ću nastaviti taj posao kojim se bavi i mislim, generalno mi je zanimljivo da se bavim hranom i to zato što mislim da je to velika budućnost svega, zbog toga što je svakodnevnica, ono, hrana mora da se uvek konzumira i to. Tako da mislim da je to veliki početak, mislim, i ta mogućnost koju sam ja imao. Znači, misliš da si iskoristio svoje mogućnosti trenutno? Suzana, ti nam dolaziš sa Filozofskog fakulteta i poznato je da studiraš dva smera u isto vreme. To su pedagogija i psihologija. Da li ti misliš da su u oba smera i u oba profesije vidljive mogućnosti? Kako si ti pronašla svoju mogućnost? Pa mogućnosti su velike svakako u oba smera, zato što to je prvenstveno sama interakcija sa ljudima. Sad u smislu razlika, pedagogija je prosto nešto što je više osvrnuto na decu i najveći broj pedagoga zapravo svoj posao pronalazi u školi. Meni posao u školi zvuči zanimljivo i ja sam generalno kroz svoje školovanje imala dosta dodirnih tačaka sa i pedagozima i psiholozima jer sam bila vršnjački edukator, ali sama psihologija po mom mišljenju ima nekako širi spektar mogućnosti s tim što i sa psihologijom i sa pedagogijom se može raditi prvenstveno u školi, ali prosto mislim da psihologija ima nekako širu praksu i širu mogućnosti u smislu firmi, privatnog posla i slično, ali svakako ono što mene privlači kod oba smera jeste to sama ta interakcija. Hvala ti. Čuli ste uvodničar na početku, postoji mnogo više mogućnosti nego sposobnosti. Kako vi tumačite taj citat? Pa, mislim da u stvari to se vraća na ono o čemu pričam sve vreme. Ja ne pričam o tome šta će biti rezultat i to kako ćemo sad da nađemo posao, što su teme koje obično budu prve neke crvene lampice koje nam se pale, nego se stalno vraćam na to koliko ćemo mi da budemo dobri u tome što radimo. I ako mi budemo dovoljno dobri u tome što radimo, mislim da onda nema zime, što kažu ljudi. Da je onda mnogo lakše, onda će se te mogućnosti otvoriti kad te sposobnosti dođu na nivo koji je negde zadovoljavajući ili preko toga. A to nas opet vraća na onaj početak, koliko mi volimo to što radimo i koliko ćemo tu da dajemo sebe više nego što bismo, recimo, morali da dajemo u nekom poslu koji ne volimo, koji nas ne interesuje preterano, koji radimo da bismo dobili platu na kraju meseca. To je sve u redu, naravno. Ali ako uspemo da pronađemo ljubav i da nas to ispunjava na neki način i da bude po to ozbiljno parče dana, taj naš životni poziv, ta profesija, to nam, i ti ljudi koje srećemo, koji su oko nas, to su neki ljudi s kojima provodimo živote.
mnogo ljudi više provede na poslu, recimo u kancelariji, sa tim ljudima nego sa nekim bračnim supružnicima, u stvari decom i tako dalje, tako, ili slično vremena. Tako da je to, taj izbor dosta determiniše ceo naš ono, život i ceo put. Ivana i Ilija, da li ste vi tog stava da zaista živimo u vremenu gde imamo velike mogućnosti i da je samo do vas, da li ćete te mogućnosti iskoristiti? Pa s ovim bih se složila za većinu slučajeva i situacija. Opet ima nekih poslova i nekih zanimanja gde ljudi moraju toliko puno da se trude da bi jako malo postigli, ali bih opet rekla da evo, ova godina je sam primer. Sve je prešlo online, vi ne morate da budete negde prisutni na nekom mestu u određeno vreme da biste nešto postigli, upoznali ljude, dobili informacije. Mislim da je samo na pojedincu koliko je on za nešto zainteresovan i koliko on traži stvari koje mu se pružaju i koliko traži mogućnosti koje su oko njega zapravo. Tako da složila bih se sa tim, opet sve zavisi u kojoj branši se ljudi nalaze, ali jeste do pojedinca najviše i to je ono što je ključno, što će ga kasnije dovesti do potencijalnog uspeha. Ilija, da li misliš da je sve na pojedincu? Naravno, mislim da je sve na pojedincu, jer koliko se osoba zalaže da nešto postigne, tako će i uspeti to da postigne. Najbolji primjer je taj posao koji ja radim sa strane. Jednostavno, mislim, imam zanat u rukama, znam kako se radi, ali jednostavno tražio sam neki posao koji mi neće oduzimati previše vremena da mogu da stignem da spremam ispite, da radim predispitne obaveze. I jednostavno taj posao mi je došao, mislim nije došao, ja sam ga našao kao naručenog jednostavno. Da mi odvoji taman dovoljno vremena da ne trošim previše na društvene mreže, na takozvanu bleju u kafićima gde sedimo nekoliko sati, nego jednostavno da to samo iskoristim tako što cirkulišem među ljudima, što meni izuzetno znači sutra i za moj posao, mogućnost komunikacije sa ljudima, da ja mogu sa bilo kojom osobom na ulici da priđem najnormalnije, da pričam, kao da smo juče sedeli na kafi. Tako da slažem se sa time da je sve do pojedinca. Eto, dobar savjet svim našim gledaocima. Pored prepoznavanja mogućnosti u vidu prilike, potrebno je da spoznamo i sopstvene mogućnosti. Pa ako nam se i kazaljke poklope, možda dobijemo i Pupinovu nagradu. Gledamo prilog Nataše Radojičić. Pupinova nagrada Matice Srpske dodeljuje se u spomen Mihajlu Pupinu, stipendiste i dobrotvora Matice Srpske. Od 1996. godine nagrada se dodeljuje za diplomske, master, magistarske i druge naučne radove studenata redovnih studija u prethodnom trogodišnjem periodu kojem predstavljaju doprinos tehničkim i prirodno-matematičkim disciplinama kojima se bavio ovaj naučnik. Ovogodišnji dobitnici prve nagrade su Trivko Kukolj i Aleksandar Stanisavljević. Znači mi u tome da je neko prepoznao veliki rad i trud koji je uložen tokom godina istraživanja da bi se došao do ovog rezultata koji je generalno nastao na samim mojim doktorskim studijama. Dosta su mi značila i odlasci na više međunarodnih konferencija gde jednostavno čuju se te neke nove stvari, čuju se šta se novo radi u nauci, šta je aktuelno u svetu. Ova nagrada je zaista jedno veliko priznanje za mene, posebno uzimajući u obzir da sam tek na početku svoje akademske karijere. Mogu reći da je konkurencija bila zaista visoka. U pitanju su bili i diplomski, i master, i drugi naučni radovi. I za mene je ovo velika čast i isto tako osjećam obavezu da opravdam ovo poverenje u narednim godinama. S obzirom da živimo ubrzanim načinom života i da je tržište rada puno kvalifikovanog kadra, pitali smo naše dobitnike šta je ono što je bitno da studenti urade kako bi se istakli. Potrebno je da oni sami u oblasti u kojem žele da se bave, da vrše već i tokom studija usavršavanje u toj oblasti, da bi jednostavno imali neku kompetitivnu prednost jednog dana, tako kada završe studije, da imaju bolje znanje u toj specifičnoj oblasti kojom žele da se bave od svojih ostalih kolega, kako bi mogli tako i da onda dobiju taj posao u onom čime žele da se bave. Pa smatram da sigurno imaju dosta prilika, posebno u odnosu na ranije. Dakle, pre svega na internetu ima dosta kvalitetnih sadržaja. Također tu se mogu uklopiti razne studentske prakse, saradnje sa profesorima, tako da zaista ima dosta prilika za studente koji žele da napreduju. Dragi kolege, čuli ste. Konstantan rad i angažovanje donosi rezultate kad tad.
Još jednom čestitamo našim kolegama na uspehu koji su ostvarili i jedva čekamo da čujemo za neke nove rezultate i to možda baš od nekoga od vas. Čestitamo kolegama na prestižnim nagradama. Stevene, za vas još jedno pitanje. Da li je tačno da film koji upravo završavate Pored mene 2 je jedan od retkih koji se bavi tematikom pandemije? Pa da, mislim, nekako je sam film i nastao u vreme pandemije. Mi smo posle uspeha tog prvog filma Pored mene spremali nastavak Pored nas, koji se dešava 10 godina kasnije. I dobili smo sredstva za realizaciju toga i već smo krenuli u pripreme i onda se desila ta pandemija koja nas je, kao i sve ostale, zaustavila. I mi nekako nismo hteli da čekamo, hteli smo da radimo i već smo ušli u te razgovore sa glumcima i koji je nekakav tok koji ne valja tako satarom prekidati. I onda smo razmišljali šta u stvari možemo, kako možemo kreativno da iskoristimo sad tu suludu situaciju u kojoj smo se svi zajedno našli, koja zapravo liči sad na onu situaciju iz prvog dela. Oni su bili učenici zaključani jednu noć u školi, a sad smo svi zaključani bili u tim kućama. I onda smo smislili drugi nastavak filma, pored nas će biti treći. Ovaj film se zove Pored tebe i on je zapravo pričao o jednoj novinarki, Ksenija, koju igra Mina Nikolić, ćerka Marka Nikolića, inače koji je igrao Karađorđa kod mene u prvom filmu Šajtanovom ratniku. Ona iz te pozicije zaključanosti i pandemije i svega što prati pokušava da reši misteriju nestanka jednog druga iz razreda. Tako da imamo taj neki trilerski, detektivski zaplet zapravo, ali u okolnostima vanrednog stanja i mislim da je to jako interesantno zapravo i umetnički plodno. Sad, glavni motiv u vašim filmovima su svakako i mladi. Koje je vaše mišljenje, u kojoj meri će pandemija uticati na mlade? Pa mislim da je neki prelomni trenutak uopšte u svim, ajde da kažem, u celoj civilizaciji našoj. Nas je objedinila na jedan jako čudan način u tom virtualnom svetu zapravo prvi put i u tom pokušaju da damo najbolje od sebe, da to preguramo onako kako treba sa što manje oštećenja psiholoških i svih ostalih. I nije lako, mladima posebno nije lako, zato što se sve ideje o budućnosti i perspektivama suspenduju na neodređeno, a ne znamo koliko će da traje to neodređeno. I mi recimo na fakultetu imamo tu online nastavu i sad mislim da su se ti, u stvari, studenti koji su sad generacije koje su ono digital natives, kako kažu, znači već su rođeni sa tabletima i kompjuterima i znaju kako da koriste, to jako dobro snašli. Taj rad sa studentima koji smo imali online je bio izazovan možda prvih par časova, a onda su se svi nekako navikli i više su radili. Ne znam, valjda zato što su bili kod kuće, nisu imali druge neke sadržaje, nisu mogli da izlaze. Tako da je u stvari zanimljivo koliko je produktivno bilo, makar iz ovog našeg aspekta. Naravno, nije tako bilo za sve ljude i sve profesije i najbolje bi bilo da se skoro završi ovo sa nekim pozitivnim ishodom, tom nekom vakcinom koja funkcioniše, pa da nastavimo one normalne živote. Ali ti kontakti pravi sa ljudima su nešto što ipak ne možemo da tako izbacimo iz života. Slažemo se, hvala. Aleksa, da li ti smatraš da živimo u vremenu velikih mogućnosti? Pa ja bih se složio sa Ivanom. Mislim da živimo u vremenu velikih mogućnosti, samo što smatram da je to do pojedinca, da treba da se potrudi za svoj cilj i da trebamo da se na neki način dokažemo što više možemo da bi uspeli u tome što želimo da radimo. Ali svakako smatram da postoji dosta mogućnosti zbog toga što je svet se iz dana u dan menja, iz dana u dan otvaraju se nove mogućnosti i nova radna mesta. I tako da smatram da je sad vreme velikih mogućnosti, samo što treba da se potrudimo što više da bi uspeli u tome. A koje su to velike mogućnosti koje su se tebi do sada ukazali? Pa mislim, generalno prva velika mogućnost je to da dođem da studiram u većem gradu dalje od svog rodnog grada. Onda mislim da generalno same te studije otvaraju puno mogućnosti, puno druženja, puno upoznavanja drugih ljudi i mislim sve je to na neki način mogućnost za dalje poslovanje, možda neko se bavi nekom drugom.
nekim drugim poslom, pa možda možemo se povežemo i tako da smatram da je to sve su to mogućnosti svakodnevnice. Da, smatram da su mogućnosti u današnjem periodu ogromne, samo treba prepoznati koje nama odgovaraju i doći do njih. Profilisali ste se već na neki način kao reditelj koji skenira fenomen, obradi ga i pošalje poruku. Nama, mladima, to zaista znači. Pogotovo kada su u pitanju tabu teme i predrasude. Da li film koji trenutno završavate, Pored mene dva, da li se on upravo bavi nekim fenomenom? Pa bavi se serijom fenomena, kako da kažem. Mislim da jeste skeniranje nekakvog društva. Mi pratimo, dakle, taj isti razred 5 godina posle mature u tom najnekako pipavijem periodu kad se još nismo zakucali profesionalno i gde još imamo šansa da se promenimo. I mi tu glavnu junakinju zatičemo zapravo na početku filma kao tabloidnu novinarku koja piše one najgroznije tekstove za jedan tabloid i na izgled nema nekakav problem sa tim. A onda shvatimo da zapravo možda i ima nekakav problem kad to nekako se poveže sa njenim privatnim životom. I onda u stvari se kroz ceo film bavimo njenom evolucijom i kao to žene mlade, odnosno devojke u ženu i evolucijom iz tabloidne novinarke u nekakvu drugačiju novinarku. I mislim da je to izuzetno važna profesija danas, da to odgovornost i istina u medijima je nešto što strahovito utiče na stvarnost u kojoj živimo i na čitavo društvo i da se zapravo o tome jako malo priča. Koje predrasude su po vama važne prilike i koje ne bi trebale da se propuštaju kao teme u filmovima? Pa sva zla koje radimo jedni drugima negde potiču iz neke vrste predrasude, odnosno dehumanizacije tog drugog, pravog ili imaginarnog drugog, da su ti drugi drugačiji od nas. A drugačiji obično podrazumeva i to manje vredni i to otvara put zlu zapravo koje ljudi čine jedni drugima. I mislim da je razbijenje tih predrasuda, da nismo svi jednaki, da je to u stvari možda najvažniji zadatak. Hvala vam. Mene vreme velikih mogućnosti asocira na mogućnosti koje nam se pružaju do nas je samo da zasučemo rukave i prionemo na posao i prepoznamo naše talente, kao što ste vi rekli. Međutim, onda se setim da nagrade nisu baš uvek poštene. Kakav je vaš stav? Kako vi vidite to? Pa ništa nije pošteno. Mislim, mi moramo nekako da participiramo u toj borbi zajedničkoj i da se napravi nekako društvo koje će da prepozna, da ceni, da razume šta znači to podsticati najbolje, a ne najgore. I mislim da je to je taj deo koji nije do nas. Dakle, a u stvari jeste, zato što možemo da učestvujemo u izgradnji tog društva. I mislim da je ta vrsta buđenja jako važna, pogotovo kod ljudi koji studiraju, koji su na fakultetima, koji dakle treba da budu na svestrani i da budu formatirani kroz taj proces studiranja i kroz obrazovanje kao nekakvi građani koji će funkcionalno da učestvuju u menjanju društva u kome žive, sredine u kojem žive, počevši od najsitnijih stvari do nekih veoma krupnih stvari i onda će te nagrade da budu malo više fair. Zahvaljujemo svima na izdvojenom vremenu za Akademac i na svakako dobrim porukama. I još jedan mali napor. Zapratite nas na svim društvenim mrežama pod imenom Akademac RTV i ne slutite kakve mogućnosti se tamo kriju. Do sledeće nedelje. Pozdrav!